Здраво, другари! Здраво! Добродошли у нову епизоду PKXL! Другари, дошел је нови апдејт! Ускршњи апдејт! Вау! Видимо ли како је ово cool? Да. Али има једна тужна вест. Морала сам да деинсталирам PKXD и сад сам овако ружна. Зар је морало баш овако? Sjem face i kose. Ok, drugari, prvo ja imam jedno iznenađenje za vas. Zažmurite za 3-4 sad. Imaš novu kuću. Imam najnoviju kuću, pogledajte. Wow. Otvorite oči. Imam 201 like, Larisa. Wow. Ej, Larisa, ja sam vodič. Ma nemoj. Ej. Baš ti je lepa kuća, ne daj. Ovdje imamo neki mali prozvođe, Larisa. A dole je bazen. Wow. A tamo sam napravila žurku polijela. Emily, ovo je strava, imaš bazen. Ovdje je žurka, imaš i bazen. Šta je ovo? Kako mogu da se... Ne mogu da se popne! Ne! Stani ovdje na ove čizmice. Dobiješ čizme. I onda čizme. Ako skačeš, onda visoko skačeš. Wow. I ako dugo držiš, onda ti jako odskoči. Ne, skupaj ja. Ti premiše. Kako se ti penješ. Ok, ja sam uspala. I ja, a baš je teško. Aha, ok, idemo sada. Ako ih ne želiš, onda... Ali najcool je to što izađeš napolje. Ako ok, idemo opet unutra da vidimo tvoju kućicu. Baš ti je slatka. Evo, nisam je još do kraja sredila. Kao nešto. To kuhinja neka, baš je slatka. Dobro, da si se setila. Ovo, kupatila, dobro. E, imaš i slatke tapete, ja nisam ih videla. A ovdje bi trebalo da je moja i tvoja soba. A divno. Okay. Krevet na spratu. A čak možete, drugari, da sakupljate ove jaja. Da, jaja. Ja ti imaš nula trenutno. Ideš kod sebe kući i nađeš ovo malo jaje. I onda klikneš tu ovdje search i onda kupiš to. Sad ću da se teleportala sam se u grad, sad ću kod kuće samo da... A ne, još... I onda kažeš collect. A, trebam da collectujem, okej. Ma, ja sam dobila. Dobila sam 80, wow. Okej, Emily, hoćeš da igramo Egg Hunt? Šta je to? To je neka najnovija igra. Nađemo se kod onog velikog mosta, okej? A mom ljubimcu se kupa, izvini, Larisa. A ne, Emily, brate, hajde. Egg Hunt da igram, ovo je najnovija igra. A čekaj, Larisa. E, ja neću. Jaj. Ovo baš odskače. Šta je ovo? Wow, šta je ovo? Imaš kao i sladoled. Wow, baš je cool. A gdje te može da si igra taj Egg Hunt? Jako me interesuje. Egg Hunt? Zato spetneš ovdje? Ne. Ne, Larisa. To ti je u gradu. A čekaj da si... I onda trebaš da klikneš njega, ali... Dolazim. Za koliko počinje? A, za 0 sekunde. Trebam da kliknem. I sad bi tu trebalo gore da ti nešto piše. Piše next egg hunt starts za 0 sekunde. Meni ništa ne piše. Bestraga. Šta je Emily ovo? Šta? Vidi ovo. I tu za jaja možda kupiš nešto. Ja, nula jaja, ali okej. Ti možda kupiš nešto. Mogu čak i da kupim aj, ovo. Aj, kupi neko. Šta je ovo? Ovo neko jaje. Wow. Kupi neko jaje. Koje, Larisa, želiš? Ovo zlatno. Baš je slatko. Ovo zlatno. Surprise. Aj, kupi. I da vidimo. Wow, najnoviju majicu. Sad ću kupiti ovo rozo. Kupite rozo. Wow, kako je slatko. Sad će ovo plavo. O moj bože, kako su... Wow. A daj kupi neke helanke. Pa nemam, ne znam gde su. Želim ovo da kupim, ovo krivence. A dođi ovdje, vidi ovdje, možeš da pogledaš ovdje negdje, možda nađeš. Klikneš na... Čekaj sam da nađeš search. Čekaj. Onda ovako možda tražiš, mislim da je... Evo ga, košta samo ovoliko. Kupi ga, jako je slatko. Moram. I vidi nešto za ljubimce, o moj bože, ovo ja bi sve kupila. Emily, kupi sve za ljubimce, jako slatko. Ok, drugari, imali smo malih tehničkih problema. Da. I ok, napokon... Nisi se teleportala do mene. Yes. A, da, nisam u svijetu. Samo da znate, pogledajte... Koliko imam ja? Prijatelja? Imam tri.
Jedna se zove Emily, jedna se zove Larisa, koja si ti, a jedna se zove Emily. Okej, divno. Ajde, hoću da igram ovaj Egg Hunt, koji je ovo čudo božije. Ma, ne znam, ni ja. Gde si dolaziš li, ja te čekam, skakućem ko ne znam, ni ja, ko skaka, gdje sam. A ne, istrošio mi se, moram opet da kliknem. Okej, drugari, ajde, sad ću se napokon obući, da vidimo kako sam... Da, šta se to imaš? A, imam tri majice. A ne, buci tu neku zlatnu, meni je ta zlatna najbolja, neka začija. I šta si još dobila? Oj, Helenke, nisam, šteta. Ajde, Emily, dođi, vidjela sam neku cool... Parkour! Dođu parkour, Emily, da igramo. Čekaj, Larisa, moram da se opremim ko Zeka. Zeka peka. Nećeš da imaš Zeku peku? Neću, hvala. Ajde. Kako si ti to? Ajde, Emily, dosadno mi je. Evo ga, tada! O moj Bože, šta si ti? Ti si neka... Ja imam Zeka oklop. Ok, dođi. Sada mi treba još Helenke. Emily, ajde. Gde? Hello. Gde? Ok, čekaj, tu si, nađemo se kod ovih cipela. Klikni na cipele. Čekaj. Ok. I sad me prati. Vidiš, pogledaj gore. Što? Pogledaj samo. Jo, evo ga parkour! Popni se na vrh i onda kreće kao da ti meri vrijeme. Ali ovdje moraš dva... Ne! Odbilo me! Šta? Meni je nestalo. Šta ti je nestalo? Čekaj. Zato što možda klikneš X, što je malo čudno. A meni je odbacilo od nazad. Evo, ja sam stigla, čekam te gore. A daj. Čekam te, pa čuš da te čekam. Ona sad kaže follow me, ali ja neću followati. Nego čekam tebe. Hoćeš doći? Ne, nešto mi ne radi. Radi ti, nego malo sačekaj. Ne. Hoćeš, Emily? Ne. Pašću. A! Si uspela? Jesam. Ok, tu si. Klikni sad start. I onda kao trebaš da skačeš. A ne! Ne, čekaj, šta sam je radila? Ne kapiram. Trebaš ovdje. Trebaš da platiš strelicu. Ne, meni je nestalo, ne. Meni... Šta ti je nestalo? Pala sam. A to se desi kad padneš. A gdje trebaš? Na ovaj kao neki jesu? Tamo gdje te strelica vodi. O, brate, pala sam i ja. Ne moguće. Baš je teško. Ma, nećemo trenutno. Emily, brate, ti veoma lako odustaješ. Šta je tebi? Ili je to Zeka? Čekaj, drugari, imam ideju. Čekaj, samo... Brate! Evo ga! Čekaj. 150 mogu da kupim Zeku. Valjda dobiješ. Ne, ne dobijem. Za malo! Idem, drugari, da vidim da li ima neko novo jaje, pa da mogu da kupim uskršnje. A, nemam ništa novo. Ja hoću da odigram ovo i kad budem pobedila, neću ti pomoći. Uspela sam, o moj Bože! OMG, ja sam isto. To je malo teško. To? Čekaj, smiri se, Larisa. Ide na ivicu i o moj Bože, baš je teško, jako je teško. Moraš jako dobro da naciljaš sve. To? Au, ovo je neki, ne, nemoj da padneš sada. Biće strašno ako padneš. Ovo je neki parkour, jako je cool, jako meni zanimljiv. Ne znam za tebe, Emily, ali ima neki kao... A, proletala sam. A, smiri se, Emily. Gdje je sljedeći krug? A! Ojoj, šta ti je? Ja sam pala. Nije fora. Nije fair. Kako da dođem tamo? Pitanje, number one. Aha. Dobro. I sada, Emily, aha, ti isto hoćeš. Aha, ja ne mogu. Trebaš dugo da držiš i onda da se zaletiš. Znam, Larisa, nisam poludela. Pala sam.
Šta, srećna si to što sam pala? Da, da idemo zajedno. Ne, neću te čekati. Zato što ti nisi od nas odustala. Bolje bi ti bilo da staneš na ivicu odmah. Što mi tako odskakuje? Pa zato što... Klikneš? Uj! Ne! Baš kad sam se popela gore mi je nestalo! Ove čizme. Stvarno? Zar moraju baš sada da mi nestanu čizmice? Najbolja čizmica svijeta. Smiri se, Emily! 1, 2, 3, skoči! Woo! I wam bam! Prošla sam prvi krug. A ovo... Ne, prošla sam. Ja sam uspela kao nešto. Opet sam promašila. Wow, pazi, Emily. Smiri se, dobro, bit će sve u redu. Možeš sad da se smiriš? Ne mogu. Moraš. 1, 2, 3, skači! Ne, pala sam! Paš ću ja. Šta ti radim? Ne voli je. Naravno da te vole. Svi te volimo. Imaš najbolje fanove svijeta. I ti kažeš... Imam ideju. Pošto se... Ne! Ma daj. Bila sam isto tu. Šta imaš ti to? Šta? Može i odatle. Wow! Da, može i odatle. Nisam znala. Wow. Larisa, što ti gledaš kod mene? Ne gledam kod tebe, pa zato što te vidim. E, baš ti neka. I 1, 2, 3, ua! O, brate, htjela sam u vis. 1, 2, 3, o, brate, što sam ju... A, skočiš na list? Čekaj, Ira, sad shvatam. Trebaš sa liste na list, ovo je kao neko drvo. Wow! Larisa skontala nešto. Dođi, Emily, moraš ovo je kao neko drvce i popneš se na vrh cveta. A kako sad ovo da izgledam? Pa meni neće! I waaaaa! Pala sam. Kako neće? Buuu! Znaš ti gde sam ja? Ne, ja sam pala! Isto kao ja. Ali ovo im neće da prestane da skače dok ja ne pre... Ne kliknem dva puta. Ne! Ja sam pala. Okej, naciljala sam, uspela sam. Sad skači i vam, bam, uspela sam. Sad moram da držim ravnotežu. I držim ravnotežu, to uspela sam. Ja iskreno neću ovo. Zašto nećeš? Larisa, ajde bre da pokazujemo drugarima nešto novo, a ne samo da prelazimo taj parkour. Sljedeći put ćemo ga. Ako pređeš tamo dobiješ paket. Ja stvarno. Omo bože, ako dobit ću paketić. Pa bravo za tebe. To, pa popni se. 500 dinara, omoj bože. 50 karata, a ću dobiti jaja. 100 jaja, wow. Star and lock it. To, dobila sam neku nalepnicu, ali koju? Collect. What's in box? A, to. Divno. Šta sam ja dobila? Šipak. Pa zato što nisi htjela da skačeš. Pa je li je teško? Nema veze što je teško. I za tebe. To ne znači da trebaš da ustaneš. Kako mogu da nosim bez čizmica? Pa idi po čizmice. Ups. Mislim, to uspela sam. Skočila sam, sad šta je ovo? Bam i joj nemoj da padneš sada, sad sam na najbolje mjesto. Ja preskačem iako... Ok, gdje trebam da odem sada? Odakle sam došla? Aha, tamo. Odavde. Sad skoči! To, uspjela sam na jedan. Stani, smiri se. Okret. Emily, ako se popneš samo do tog cvetića, značiš, bit će ti jako lako dalje i uspećeš. Verujem u tebe. Ne, neću uspjeti. A ćeš za fanove to uraditi? Ne! Ne, ma daj. Kako kad stalno kliknem X, a ja ne kliknem X? Pa ne znam.
Možda slučajno klikneš. Ne kliknem. Meni treba samo 50 prokletih jajašca. Zašto? Ne, neću da rizikujem. Au, brate, kako skačem kul. Okej. Okay. Pogledaj, ja ne kliknem, ja ovdje gore. Dobro, Emily, slučajno klikneš. Zato ga ja neću. Wow. Idem ja kući. Šta, sređuješ kuću što si dobila? Da. A dođi prvo kupi sve neke dobre stvari. Ja ću da kupim nešto sebi za 100 dinara. Brate, što imam? Imam šipak. Sve je za 150, zar me zezaš? Da, zezaš me. Jako je sve cute. A što dobiješ ako klikneš na frižider? Znaš šta, dosta mi je čirnica. Dobiješ mlijeko. Ok, Emily, teleportam se do tebe. Trebala sam da dobijem jaje. I can't pet party crazy run. Znači, to trebam da odradim. Ok, Samo se teleportiti, Larisa. Zašto bi se teleportala? Idem da igram pet paradu. Kako da igram egg hunt? Ne znam. Ok, idem da igram onda pet paradu. Ok, Emily, hoćeš sad da središ kao tu svoju sobu? Ja, Bože, ja ne znam ni šta sam ja kupila. Pa kupila si prozor. Ne, šta si kupila? Za ljubimca si kupila. Nisam samo za ljubimca. Kupila si još nešto, to znam. A šta je to nešto? Nećeš da vidiš svoj krevet, svoju sobu isto. Hoću, ovo je crazy run. Doći ću, Emily. Samo želim da dobijem tih prokletih 50 jaja. I želim onda ja da dobijem nešto. Ja mnogo želim. I sad sam jedna jedina. Mhm. Sama u igri, a tebe nema i niko neće doći. Ja, ja, ja. Zar nemaš nešto iser, nemam pojma, neki... Šta? Ok, trebam malog jetija. Trebam da nađem bibu jetija. I eto, Emily, kako napreduje tvoja kućica? Ok. Šta misliš, kako će izgledati tvoja kućica? Možda da staviš neku dasku kao za odskakanje. Nema nikakve daske, Larisa. Pa za bazen? Nema. Možda napraviš, ima kao blokova nekih. Pa to ima. Ok, Larisa, ajde, probat ću da napravim tu. Čak sam kupila i ovo, mislim, ovo mogu da... Wow! Možeš kao napraviš sobstvenu... tu neku kao... Ajde, stavit ću da trebamo da preskočimo krug. Ok, Larisa, čak sam stavila i dasku. Stvarno, a jesi napravila kao taj mini parkour za nas dve? I za ostale fanove, ne samo za nas dve. Ok, čak je prvo ja da vidim da li je moguće. Šta radim ja? Ja hodim. A, nemoguće. Pa pokušaj. Čak je trebam i čizmica. Pa sa čizmicama se sve možeš uspjeti, ja laverim. Ali je to jako nisko, to je problem. O ne, meni je brojeva ovo. Ja pa nisam znala. Jaj. Ja sam tek na ovoj, ne. Imam 60 sekundi. Jaj. Hoću da isprobam taj tvoj cool parkour što ti zoveš. Hoćeš da dođem? Emily, hoćeš da dođem da ga isprobam? Hajde ti budi kao neki vodič zači. Može? Koliko na kabojagi naplaćuješ? Može? 20 jaja. Lupam. 30, dobro. Si spremna? Wait. Dom trenutak, molim te, Larisa. Evo me, ajde, pusti me više unutra. 20 jaja. Izvoli. Ne mogu da ti dam ovako. Staj me ko frenda. Kako frenda? Tu te znaš. Uđite. Ja sam vodič. Ulazim. Nek si vodič do sada jedna. Dobro, gospodin vodičica. Da vidim svoju sobu. Ej. Ovdje, kad ti želiš. A ovako možda. Šta je ovo? O moj Bože, šta je ovo? Tako zatvoriš. Kako ti spavaš to? Vidio, vidiš. Spavaš na
ovako. Ok, ovo je jako cool. A ovo sada da vidimo... Ok, to je za ljubimce. Dobro. Ajmo li dalje? Da vidimo cijelu kuću. Ovo je moja kao minijaturna dnevna Dobro. Soba. A mi je dalje. Kuhnja. Kuhnice. Tam je WC. Ako piješ vode, pa brzo da, šta sada? Da ne odeš. O, šta je ovo? Neka žačija rupa. Zatim, ako želiš, treba i ti cipelice. Evo, ne treba. Cipelice ću uzeti. I malo skočiš i propadneš i plivaš. Vrate, ja ne znam da skačem ovo. Ui! O, uspjela bez čizmice. Ne trebaju mi čizmice, one mi samo otežavaju. Brate, Emily, malo si visoko. Ma dobro, koga to briga, tamo imaš diskoteku. Kao što vidiš, od često ovih. Ima da preskočim, makar se ne zvala javila, ali se preskočila, šta ti kažem. Ok, drugari, to bi bilo sve za danas. Obavezno lajkujte video, subscribeujte se na naš kanal i drvnite ono malo zvonce ako želite da vidite ovu našu, mislim, ovu Emilinu kuću. Kako je duplo lepša. Ćao! Kako se to pozdravljaš, mam te reći. Tako da, ćao! Ćao!